Poštovani gledaoci, vaš i moj gost je Ilija Petković, poznati fudbalski reprezentativac, član FK Beograda, čovek koji je bio na pragu da proslavi zlatni jubilej u jugoslovenskoj reprezentaciji, ostalo mu je samo nekoliko utakmica, ali je tu svoju blistavu karijeru, koja je bila duga i uspešna, trajala do 37. godine života, nastavio kao trener, to sa mnogo više uspeha nego što se to inače očekuje od glasovitih igrača. Ilija Petković je fudbaler koji je ostavio zlatan trag ne samo u FK Beogradu, nego i u jugoslovenskoj reprezentaciji. A došao je iz malo poznatog kluba Dinara iz Knina. Ilija, hajmo da se prisjetimo tih davnih dana, da te nešto uče fudbalu i kad si osetio da ćeš biti igrač? Pa, šta da vam kažem, san nas iz Knina dole uvek je bio i gravitacija nekako u Beogradu. Ja sam imao sreću da sam igrao fudbal, osim toga što sam bio i gimnazijalac. U to vreme, čak se i Hajduk jedno vreme zainteresovao za mene, pa sam 63. godine proboravio dole celo leto. Na moju možda sreću danas, posle svega ovoga, ili na nesreću, ja sam dole proglašen igračem koji nije mogao da izbori mesto među tim talentima Hajdukovim. Poznato je bilo da su bile braće Bege, Bego 1, Bego 2, Bego 3 i u to vreme gospodarile Hajdukom. Da li su oni ili nešto drugo, šta se desilo, svakako ja sam se posle godinu dana obreo na inicijativu jednog divnog čoveka s kojim sam danas stalno u prijateljskim odnosima, doktor Pupavca Nebojše, koji je bio možda jedini OFK-ov navijač u to vreme, ne u Kninu, nego možda od Beograda do Knina, da dođem u OFK Beograd. I kažem, završetkom velike mature, ja sam se našao u Beogradu. Iako je moja ljubav bila Crvena zvezda, nas dole Knjinjana, i bilo je mnogo i lokal patriota koji su navijali za Hajduk, bez obzira što su bili srpske nacionalnosti. Međutim, ja sam bio, kažem, zvezdaš, ali možda moj san je u tom trenutku bio neostvarljiv, jer Crvena zvezda ipak bila veliki klub sa zvučnim imenima. Došao sam u OFK Beograd, gde me sačekala izuzetno teža i složenija situacija po pitanju afirmacije. U to vreme, Samardžić, Gugleta, Čebinac, Banović, Skoblar je bila možda jedna, ne možda, nego je bila najbolja navala u onoj Jugoslaviji i tu je trebalo izboriti mesto, naći se među nestoricom. Kažem, sa radom u Kninu, sa uslovima koje smo mi imali dole, oni su bili čisto amaterski, bilo izuzetno teško. I kažem, upisao sam bio pravni fakultet, počeo sam da idem na fakultet, a ujedno i na treninge. Kažem, evo, vi kao sagovornik moj danas ste napustili OFK Beograd pre mog dolaska, mesec i po dana. U to vreme jedan divan uspeh, OFK Beograd je osvojio vicešampionsku titulu i svi smo mislili da idemo da osvojimo 64. 65. godine, da osvojimo titulu Jugoslavije, jer je OFK Beograd imao sve adute da to napravi. Međutim, kažem, možda nekad uvek sa velikim željama čovjek postiže i najmanje ono što se nada u životu. A to je te OFK godine Beograd jedva status prvoligaški spasava. Sa istim tim igračima, sa istom tom navalom, nažalost pokojni je i Sabata Milovanom Čirićem, koji je došao iz Hajduka za trenera za osvajanje titule. Kažem, te godine smo se jedva spasili. Čak je i Batačira bio promenjen na polusezoni. OFK Beograd nije imao dovoljno nerada da istrpi trenera državnog tima, pa ga je promenio u polusezoni. Valjda je nastala panika, jer ste gajili velike očekivanja, sa svim suprotno, borili ste se za opstanak, mesto za vrh. Pa kažem, Batačira je u to vreme slovio jedan od najboljih trenera Jugoslavije, bio je čak i trener reprezentacije. I kažem, sa njegovim dolaskom mislio se samo da još to fali. Nažalost, kažem, što sam rekao pre par, ispalo je sve suprotno. Beograd je spasao prvoligaški status u zadnjem trenutku, u to vreme. A ko je došao umesto Čirića?
Isto, nažalost, pokojni je Dunja Milić došao, njegov pomoćnik je došao. Kažem, dosta vremena je prošlo i nisam nikad to koristio posle kao fudbaler, ali sam imao jedan veoma, veoma mukotrpan period u OFK Beogradu dok nisam ja stao na fudbalske noge i dok nisam postao državni reprezentativac. Da, to je interesantno. Imao se dosta sličnu sudbinu sa Skoblarom i njega, kad je otišao iz Zadra u Hajduk, njega nisu primili kao kvalifikacija, nije dovoljno darovit. Za tebe su isto rekli pitanje da li bi ti mogao da budeš standardni prvotimac Hajduka, a onda ste posle napravili veliku karijeru i jedan i drugi, čak ste postali višestruki reprezentativci i sinonimi kluba, što ne laska stručnom štabu Partizana, Hajduka, bez obzira ko je tada tamo bio. Ali malo je čudno i samo to, kako si ti tako dugo čekao? Jednu godinu dana si ti čekao svoju šansu u FK Beogradu, a bio si ubedljiv talenat. Znate kako, ja sam počeo kao izuzetno veliki talenat. Čak u Murskoj Soboti sam bio forciran da igram. Nažalost, ja sam imao dva peha pre moje karijere koja se stabilizovala. Jedan put sam polomio ligamente, to izuzetno dobro zna Milan Rakija Ranđelović, koji je bio moj medicinski voditelj svih 30 godina u OFK Beogradu i koji je dosta uticao na moju karijeru koja je bila dosta ranjiva po pitanju zdravstva. Pa posle te povrede ligamenata imao sam baš prelom noge. Tako kažem, u te dve godine jedan veoma, veoma mukotrpan posao rehabilitacije, vraćanja, ulaska u taj tim koji je postao, to je bilo izuzetno teško. Međutim, mi smo imali drugi tim OFK Beograda koji je vodio Grujić. Da. Izuzetno isto dobar radnik, fudbalski dobar trener. I on me dosta podržavao. OFK Beograd je, imali smo ligu mladih timova, što je bilo izuzetno kvalitetno i dobro. I pametno za ono vreme. Sredom su se igrale utakmice. Svi dobri kandidati bili su selektirani za nedelju, ko je dobro igrao, ko nije. Tako da se uvijek i oni igrači koji nisu bili među jednom istoricom držali u tonusu pripreme, življenja za utakmice, nije se opuštalo. I kažem, tu sam imao sreću da sam se dokazivao i srede u sredu i bio uvijek pri prvom timu. Inače, mislim da bi moja karijera ne bi bila ovakva kakva jeste, da nije bilo svi tih komponenata fudbalskih koje su nas radile u ono vreme fudbalerima. Ali ove tvoje povrede i taj mukotrpan put ka afirmaciji ilustruju tutrašnju snagu. Jer to je zbilja peh, ti uđeš recimo u drugom poluvremenu i onda doživiš prelom noge. Pa poslije toga počinješ ponovo da igraš i onda dolazi povreda ligamenata vrlo ozbiljna koja te udaljila za 2-3 mjeseca najmanje. I na kraju ti nisi nikad posumnjao u sebe. Jesi ti nosio tu unutrašnju snagu, jesi bio siguran da ćeš uspjeti? Pa znate kako, ja od samog početka, pa evo i danas kao trener, nisam prihvatao fizičku spremu kao element koji garantuje fudbaleru da će biti fudbaler. Ipak mislim da to jedna unutarnja ljudska snaga proizvodi sve čoveka, da vam kažem. Ipak čovjek kad veruje, može nekad i prevaziđe svoje moći. I zato uvijek te pripreme periode i moj post-rehabilitacioni postupak vraćanja na teren poslije povrada nikad nije bio uslovljen sa fizičkom spremom, nego lično sa mojom glavom i sa borba sa mnom, sa mojim unutranjim osjećanjima. Da. Ja nisam nikad posumnjao u sebe. Ja sam uvijek smatrao da ima vremena da se sve nadoknadi i da moram postati fudbaler. To mogu da vam kažem, kao dečak sam sanjao još u Kninu, travnate terene, skupljao sam sličice i tako dalje. Međutim, moram da kažem da jedan čovjek isto koji je izuzetno dosta napravio za mene, pokojni Bata Žare Mihajlović, je bio izuzetno divan čovjek i dobar trener, ali moram da kažem, pre njega u tom mom mukotrpnom periodu dvogodišnjem, Miloš Milutinović, koji je danas čovjek koji je možda bio kandidat za igrača svih vremena na ovim prostorima, je dosta mene podržavao i dosta mi je davao snage i želje i volje za napretkom da budem fudbaler. On je poslije svih takvih stvari dosta puta, čak sam bio s Milošem više prijatelj,
nego što je bio. On je verovao u tebe pre svih. Jeste, Miloš je dosta, meni je Miloš dosta bom. Dosta mi je pomogao. Ali ja pamtim jednu epizodu koju si ti imao. Poznao si za onu utakmicu sa Francuzima, to su bile kvalifikacije. U Marseju smo izgubili 1-0, a na Zvezdinom stadionu bio revanš. Rajko Mitić je bio savezni kapiten, Branko Stanković. Uoči utakmice, došao u sobu tvoju, a tebe je masirao Rakija Ranđelović. Oni su pitali, šta, kako to masiraš u ovo vreme, naravno kad svi već spavaju ili sa baš reškari u sobama, Raki kaže, pa on je navikao to u OFK Beogradu, i onda te Rajko još testira, pa pita, dobro, šta misliš sutra? Ti kažeš, šta mislim sutra, daću dva gola, pobedit ćemo ih i bit će sve u redu. Kaže, kad su izašli, oni stane, oni su se pogledali, kaže, ovaj normalan, kaže, on debituje i sad, kaže, nama tvrdi da će dati sutra dva gola. I onda je srećna tvoja Zvezda koja te vodila, učinila da ti zbilja daš dva gola. Ne zna se ko je bio lepši. Ja sam fudbal uvek smatrao kao igru, da vam kažem. I nisam, ima dosta kolega i ranije od bivših kolega i tako. Ta neka sportska trema pozitivna. Ja sam fudbal uvek smatrao u Kninu, tako sam i kroz svoju karijeru fudbalsku čekao utakmicu, jednostavno da se igram. I pošto nisam bio pre toga u nikakvim selekcijama, ni Hrvatske, ni Jugoslavije, ni mlade, ni olimpijske, ni omladinske reprezentacije, ja sam bio direktno uključen u prvi u A tim. I nisam sigurno nikad bio sa tom atmosferom upoznat i tako. I došao sam sa mojim ponašanjem klubskim, gde sam ja bio čovek koji uvek stvara atmosferu. Uvijek je bio specifična sredina u kojoj se više fudbal gledao kao egzibicija nego kao neka stvar ozbiljna, kao titula, kao kup šampiona i tako dalje. I ja sam, kažem, na toj utakmici jednostavno mislio sutra protiv Francuza, s kojim se ja nisam nikad dosretao tad na internacionalnom planu, ne s njima, nego ni sa kim, da jednostavno igramo na svom terenu, pred svojom publikom, bit će pun stadion i to mi moramo obaviti na najbolji način mogući. Imao sam, kažem, sreću, utakmica je počela u prvoj minuti, dao sam jedan gol, a kažem u 40. minuti pa je dao Đaja drugi, pa Osim treći, i ja sam četvrti dao u ono vreme na jedan maestralan način. Ne zaboravam, prošao sam par igrača i tad sam ja, kako kažem, dobio svoju registarsku tablicu kao igrač i postao Ilija Petković, odnosno ovo što sam danas. Žao mi je što vi kažete da nisam ispunio jubilej poslije te utakmice, nažalost. Koliko su ti, 4 ili 5 utakmice nedostaje? Koliko ti nedostaje? 5. Nažalost, kažem, bio sam poslije te utakmice isto prikovan za krevet, 2,5 mjeseca sam bio u bolnici. Dobio sam jednu strašnu povredu u pubičnoj kosti i dosta se dugo nije znalo šta je sa mnom. I pokojni profesor Ercegovac, nažalost pričamo o svima ovde kojih nema, on je bio izuzetno privržen meni i OFK Beogradu, tako da sam imao jedno lečenje na Vojno-medicinskoj akademiji, bio sam od 1.1.1979. do 1. marta u bolnici sam bio, lečio se, nisam izlazio iz bolnice puna 3 mjeseca. Dobro, posle tih početnih povreda, i ovo je već bilo pri kraju karijere, ovo sa profesorom Ercegovcem, ti si slavio kao vrlo zdrav, otporan, da kažem, čak čovek koji je na fudbalskom terenu. Ja nikad ne pamtim da si ti ustuknuo, naprotiv, tražio si najcelishodnije rešenje, ali i najteža, a si hrabro ulazio u te duele. Jedan na jedan, to je bilo tvoj specijalitet. Znate, ja se nisam štedio nikada. Nisam volio kalkulacije u fudbalu i mislio sam, mi smo imali sreću da su to vreme bili više stadioni puni nego poluprazni. I ti ljudi koji su dolazili na društveno priznanje, poznanstvo, gde ste god došli, poznavali ste se, bili ste privilegovani, da li u kafani, da li u bioskopu, da li u pozorištu, da li na fudbalskoj utakmici, da li na željezničkoj stanici, ali tad je fudbaler imao svoju privilegiju propusta, jednog popularnosti. I kažem, ali bez velikih para. Pa u to vreme možda smo, ne možda, živjeli smo svi lepo. Svi lepo smo živjeli. Imali smo i stanove i kola, ali o nekim parama koje su se mogle ostaviti na stranu nije bilo ni govora, ni tad, da vam kažem nešto. Mi smo bili generacija, verovatno, koja je dobro živjela, ali ne koja je ostavila za stare dane. I zato, evo, danas možda bolje se prolazi kao trener nego ono vreme kao igrač. Pa ti si živi primjer toga. Ti si otišao iz OFK Beograda
u Troa, to je francuski klub prve lige, igrao si 3 godine, ali ja mislim da si ti kao trener mnogo više zaradio nego kao fudbaler. Pa čujte, bio sam u Ženevi, bio sam u Japanu i evo sad sam završio svoje putešestvije ovo u Grčkoj. To je što privremeno si završio. Privremeno što se tiče inostranstva. Ali kažem vam, žao mi je što sam igrao do 37. godine i mislim da je to moj životni sportski promašaj. Ipak fudbaler mora mnogo ranije to da završi, jer fudbal je za mlade ljude, pogotovo danas gde se igra agresivan, gde se igra fudbal sa dosta kombinatorike, gde više se ne traže igrači koji zabavljaju publiku, nego se traži rezultat cele ekipe. Mislim da sam tu preterao malo i mogao sam mnogo bolje to da iskoristim u ono vreme, u onoj Jugoslaviji, kao trener, da sam možda mogao još i više da proboravim na polju. Međutim, danas čak, evo kako vidite, možda i mi sa ovih prostora izuzetno teško nalazimo nalazimo mesta na polju za rad. Ipak smo malo satanizovani. Nije baš tako, ne bih želio da pričam, moram svima da se zahvalim da sam bio, ali imao sam dosta i neprijatnosti. To verujem, ali mislim da dolaze crni dani za naše trenere, pa delimično i za igrače što se tiče inostranstva, a to istovremeno može da bude i korisno za jugoslovenski fudbal, jer će kvalitetni treneri raditi sa nama i to može da nas vrati opet na neke stare staze. Pa, slušajte, dosta nam je fudbalskog prostora zatvoreno, da vam kažem. I, nažalost, ne bih želio da podcenjujem ni kolege, to nije u mojoj sportskoj biti nikad bilo, ali mislim da se i mali broj reprezentativaca opredelio za ovaj posao. Ovo je mnogo mukotrpno, znate, odlaziti napolje zahtevaju poznavanje jezika, zahtevaju poznavanje problematike napolju. Znate, mi u današnje vreme, ako idemo s ekipom inostrano i idemo na jedan ulaz, a oni idu na drugi, već se vidi neka razlika. Tako kažem, ovo što ste rekli, može da se desi da u skorom vremenu jedan izuzetno kvalitetan broj trenera koji su napolju oberu se ovde u Jugoslaviji, kažem, što bi bilo dobro za jugoslovenski fudbal. Ali, nažalost, kažem, čovek za egzistencijom mora da ide, mora da kopa svakim danom. To si potpuno u pravu, naravno. Ali, vidiš, ti si znao francuski da si bio u Trou, pa ti u Servetu u Ženevi bilo lako. Ali u Japanu i u Solunu tebi nije bilo ni malo lako. Kako si se snalazio, recimo, u Japanu? U Japanu. Možda reci nam nešto o toj misterioznoj zemlji. Ja moram da kažem da ta misteriozna zemlja, najpre čovjek to ne može ovako da ispriča u ovakvom jednom malom intervju ko što vi i ja vodimo. Japan je najprije interesantan kao zemlja, da kažem. Pa je Japan interesantan u bilo koje sfere života koje se upustio, Japan je došao do vrhunca. I u fudbalu. I u fudbalu. Oni su dali sebi zadatak da moraju da oforme profesionalnu ligu, da je naprave izuzetno atraktivno. Stadioni su bili jedno vreme puni, izuzetno puni, popularan fudbal bio strašno. Doterali su sve najbolje zvezde Evrope u ono vreme, i Rumenigea i Stoičkova i tako dalje i tako dalje, da ne nabrajam, da bi to bilo što interesantno. I našeg Piksija Stojkovića, jeste našeg Piksija, sve su doterali fudbalere koji su bili interesantni da bi napunili stadione. I moram da vam kažem, na njihovom stadionu svako možete da padnete u belom modelu i da ga ne ispravljate. Od toga krećem. To je jedna divna organizacija tamo i moram da kažem da sam imao veliku sreću da me Aca Aleksandar Bubić, naš čovek, odveo tamo i preporučio. Nažalost, kažem, u klubu koji je već bio ispao iz lige. Mi smo to spasli. On je ostao, evo i danas je prvoligaš. Ja sam imao izuzetne tamo uslove. I radne, i ljudske. Mogu da kažem da su divni ljudi za saradnju, da vas puste, da kreirate sami. Nisu kočničari nikakvi, ne stide se onda da nisu stručnjaci da puste drugoga. I kažem, iz Japana sam otišao sa divnim uspomenama i sa divnim rezultatima. Nažalost, nije došlo do dalje saradnje. Ja sam možda bio malo megaloman po pitanju cene, ali sam rekao, ili zaraditi ili otići. Tako je u ovom poslu. Ja sam par navrata razgovarao sa tobom. Naravno, ja se držim one da ako sebe ne ceniš, neće se ni drugi ceniti, ali ti često, izvini što moram da budem, gubiš malo osjećanje mere kad postavljaš svoje uslove.
Sećam se kad te tražio Pauk, to je klub u kome sam ja bio trener, pa kad si mi rekao koje ti iznos daju, sam kazao, Petko, odmah prihvati, idi. Ti kažeš, a ne, za te pare ja ne idem. I moram da priznam da sam bio iznenađen, jer je to i za evropske prilike bila svota koja imponuje svakom stručnjaku i treneru i moglo je mnogo da se zaradi. Znate šta, ja nisam nikad govorio o sebi i uvek sam volio da to drugi ili napiše ili drugi priča. Ja moram da kažem da ovde malo ko zna, ja sam bio u stručnom štabu naše mlade reprezentacije koja je 87. godine osvojila prvo mesto na svetu. Ja sam tu počeo. To je ona juniorska u Čileu. To je Mijatović, Šuker, Boban, Prosinečki, Pavlović, Mari i tako dalje i tako dalje. I tu sam video da ja sam talentovan za taj posao. Radio sam u OFK Beogradu, radio sam par puta isto u Fudbalskom savezu Jugoslavije, radio sam... Pa iz Japana kad si se vratio, radio si sa državnim timom, bio si trener pored Santrača. I onda sam, znate, rekao sam sebi, ako ja sebe ne cenim i ako se svaštari, onda je i trener takav. Ako trener sebe prizna, pa bolje i ne raditi nego raditi za bilo šta. Jer znate, ako čovjek ode u inostranstvo, 100 stvari se svojih odriče kod kuće. Nije lako, znate, pečalbariti po svetu i ići šetati. Ostaje u prijatelje, život teče dalje. Znate, i ako se dođe kući u godinama poznim i sa parama, onda te pare više nikako zadovoljstvo ne predstavljaju. Da vam kažem, ja bih volio da sam sve vreme kući ovde i da sam među svojim ljudima. Da ostarim i da zajedno svi završimo kako završavamo. Ali, nažalost, kažem, nije se uhvatilo u igračkim danima toliko da bi se moglo komotno ovde živeti. I zato kažem, taj život, ako već idete i žrtvujete i prijatelje i familiju i sve oko sebe i svoju zemlju, e, onda to mora neko da plati. Ako neće da plati, onda bolje da sam kod kuće. Ja se slažem, ali ti znaš koliko mi imamo 100.000 gastarbajtera koji rade za neuporedivo manji iznos nego što ga ti dobijaš. Možda čak neko i godišnji ne zaradi koliko je iznosila tvoja jedna mesečna plata. Znam, ali znači znak jednakosti je da vredim. Ako ja kao takav prolazim napolju, onda znači da vredim. I ja neću odustati od toga, da vam kažem nešto. Budite ubeđeni. Ja sam postavio jedno pitanje predsjedniku Pauka, kad smo ja i on to vreme razgovarali. Ja sam mu lepo rekao ovako. Znate, ako predsjednik Pauka plaća toliko trenera, onda Pauk nije klub. Znate, Krojv i Van de Gaal i svi ovi, ne može tamo da se uđe lako, da vam kažem. Ali budite ubeđeni, ja moram da vam kažem, u svaki klub u koji sam bio, ja nisam klub još trenirao poviše petog mesta pa gore. Ja još nisam takav klub trenirao. Ja sam samo trenirao klubove ispod. Ja se tog ne stidim. Ali sad si Arisa doterao do četvrtog mesta. Jeste, ali to je u neku ruku tamo ispalo kao nezadovoljstvo. Ne uprave kluba, nego neke grupe ljudi koja želi da omalovažava. Ja sam vam isto rekao, kao što nisam teo za sumu da odem, tako i ne dozvoljavam da me nikom maltretira. Znate, ako trener sebe ne ceni i ako sebe ne prepoznaje u ogledalu, onda nije ni čovek ni trener. Ja sam otišao iz Arisa, samo što nisam teo, doživao sam neke ružne stvari koje ne želim u ovoj situaciji uopšte da pripisujem ni Grcima ni nikome. Nego samo jednom rastanku koji ja nisam želio da trpim tamo, da vam kaj nešto. Ja sam bio 10 meseci, malo ko je to izdržao dole, da vam kažem. Prošle godine Aris promenio 3 trenera, ali sa mnom nisu mogli nastaviti dalje. Ja mogu ovde da budem ponosan, pazite, ja ovo govorim pred televizijskim kamerama. Znači, nešto što je javno. Ja sam od tamo otišao, nisu oni me oterali. Da, ti si njima dao. Ja sam se s njima dogovorio da više ne želim da budem trener. Čak si mi poklonio 2 plate. Ne, oni su bili izuzetno korektni. Izuzetno korektni. Moram da kažem da sam imao predsjednika Kontaminasa i Vasilisa Panajotakisa, direktora kluba, za koje moram da kažem da su bili i prijatelji, i oci, i roditelji, i predsjednici, i službenici kluba. Imao sam divnu saradnju, ali sa jednom grupom koja nije želela... To su navijači, neki ekstremni, je? To je navijači, ali mislim da je to sve instruirano, da vam kažem, da je to tempirano. Jer ako da je jedan Gajić, trener odbojkaški, koji je svetski priznat stručnjak, koji je dobio Olimpijakosu i kup i prvenstvo, i ako takav trener ne valja, da vam kaže nešto, onda tu već postavljaju se neka druga pitanja. Tu se stvorila neka antisrpska klima u Grčkoj, što je
ovako malo nelogično, ne zbog zvanične politike, nego zbog naših decenijskih dobrih i prisnih odnosa između dve zemlje i dva naroda. Ali sad vidim, evo ti, pa Duško Bajević, pa Gajić, pa Vlada Đurović. Šta vam to govori, da vam kažem što? To su sve treneri koji su imali uspeh, da vam kažem. Da, pa. To nije ni jedan trener koji dole nije imao uspeh. Da vam kažem. Svi su bili prvaci sa svojim klubovima u Grčkoj. Na vreme, da bi mogao nešto, u fudbalu je ipak potrebno vreme i proces, da vam kažem. Da. Ja sam bio malo dole. Verovatno, ja sam i u Ženevi jedne godine bio treći, a druge godine smo bili prvaci. Aha. I sa ovim Arisom isto, predsjednik je odrešio kesu, nije imalo nikakvih problema. Ali ja sam sve uzeo kao krivac, ako sam krivac, to se Aris našao na 4. mjestu. Što nije na 14. Jeste. A da sam ih ostavio na 14. sad bi ovdje možda mogao sa nekim finim i sladunjavim rečima da sebe pravdam. Ne, Aris je bio 4. Ima još 10 kola, možda bude i 3. A možda bude i 10. Pa vidjet ćemo na kraju sezone da li je Petković dobro radio ili nije dobro radio. Da li je pogodio što je otišao ili nije pogodio. Ali sam otišao zbog morala, da vam kažem. Trener koji nema svoje ja i nema svoj identitet, nema tih para koje to mogu da plate, da vam kažem. Isto kao što vi ovde, verovatno hoćete meni da dignete moj publicitet sa cenama koje ja udaram, ja vam isto tako kažem, ne dolazi ni jednoga trenutka kad se povredi identitet, onda više nema naredbodavne moći među igračima, nema ovaj, vi niste autoritet, prema tome kad se to poče gubiti, onda bolje trener, treba trener, mora sam da zna kad će da ide iz kluba, da vam kažem. Ne smije da dozvoli da se tera. Ja još nisam nigde otvoran, to kažem, mogu ovdje da kažem ispred kamera. To je veliko zadovoljstvo što ti konstatuješ da u dosadašnjoj karijeri nisi ikad dobio otkaz. Naravno, niko ne zna šta nam budućnost donosi, ali ako nije indiskretno, možemo li da čujemo kakvi su tvoji planovi za blisku budućnost? Znate kako, ovo što sam radio sad u Arisu, ja sam to i javno dole rekao. Nije mi pao kamen sa srca, ne mi je pao kamion, da vam kažem. Da, izuzetno mi je bilo dole teško da radim. Od prvog dana. Od prvog dana. Ali nekako svojom ličnošću, nesalomljivom, teo sam i to da izvedem do kraja. Nisam. Ali sad ću najpre dobro da se odmorim, da vam kažem. Izuzetno dobro da se odmorim. I gledat ću ako bude bilo moći da nastavim da radim na polju. Ako ne, ima i ovde klubova, da vam kažem, ne treba trener nigde da se stidi da radi, trener treba sebe da dokazuje, trener ne može sebe da dokazuje rečima nego radom, prema tome samo ako je u procesu rada, ako je sa ekipom, ako se dokazuje, onda trener je u redu. Prema tome, da vam govorim sa stolica i sa tribina, to nije u redu. Ja ću opet naći, siguran sam negde posao, ne sekiram se nijednoga trenutka za to, mislim da sam čovjek koji ima i dobre veze prijateljske i dosta menadžera. A imaš menadžere? Pa prijatelja imam dosta, imam dosta. I kažem, nemam neinteresantne rezultate koji mi ne bi mogli otvoriti vrata bilo gde da dođem. Da, ti imaš sjajnu sportsku biografiju, igračku i trenersku. Zbilja to kad se predoči nekom predsjedniku ili vlasniku kluba, mora da se zamisli koliko će da plati takvog čoveka? Pa, da vam kažem, ja sam, kad tako pominjem, ja sam sa Servetom osvojio tu šampionsku titulu jedan put. Jadin Boškov je dobro rekao, trener, ako bi u svoju karijeru teo da potvrdi, onda mora bilo gde i bilo s kim da otvoji jednu šampionsku titulu. Ja sam to imao sreću, veoma sam brzo to u svojoj karijeri ostvario. Sad je taj put, kažem vam, trnovit, teško se nalazi. Teško se nalazi sa ovih područja. Moram da kažem da nam je dosta izuzetno prostora zatvoreno, pogotovo ako znamo da je u ono vreme Jugoslavije svi menadžeri su nekako ruku imali osjećaj da treba za mene da rade. Danas smo se svi podelili, kao što su se podelili teritorijalno, tako su se podelili i svak svoje trenere forsira. Razumete? I sad je i taj, sa tog aspekta gledanja je malo teško naći, jer Hrvat forsira svog trenera, Slovenac svog, svog, i tako kažem. Mene interesuje, da li je u zemljama Evropske unije našim trenerima stavljena neka barikada ili... Pa čujte, mislim da nije. Zvanično ne, nije uopće. Ne, ja mislim da nije. Ja kažem vam, ja nemam problema nikakvi, počet ćemo od onih najbanalnijih stvari, od vize i tako dalje, čim se vidi da ste sportista, da ste sportski trener, bilo koje
formacije sportske ne prave probleme oko viza, oko ovoga, i čak mislim nego ti nemaš šengensku vizu, iako si radio u Švajcarskoj. Imam radnu grčku vizu, a ona je u Šengenu. I ta viza važi se za sve šengenske zemlje, nažalost za Švajcarsku ne važi. Da, oni nisu u Šengenu. I kažem, tako, ali je malo teško sad, mi nemamo ligu jaku, pazite, mi nismo u Evropi, ovo je 10. godina, nigde se ne dokazujemo evropski, lako je poslije, pre je bilo lako ako ste trener Partizana, ako ste trener Crvene zvezde, koja je svake godine jedan i drugi tim učestvovali, tu se potvrđujete, tu vas vide, nas su izbacili iz tih takmičenja, reprezentacija isto izuzetno slabo se pojavljuje na predstavama evropskim, i normalno, kako jedan trener sad na neku empiriju da kažem, ja sam dobar trener, znate, uzmite mene. Trener mora ipak da ima iza sebe dosta biografije da bi mogu ući sad u jedan evropski klub. A naši klubovi u evropskim kupovima, nažalost, nemaju nikakve rezultate koji bi mogli da pomognu trenerima. Pa to je, trener se afirmiše pomoću kluba, da vam kažem. Trener se ne afirmiše sa radom domaćim ovdje ili sa poznanstvom. Ja znam da me vi znate kao dobrog čovjeka i dobrog fudbalera, i evo sad kažete dobrog trenera, ali to meni ništa više ne vredi. Meni to ništa ne vredi, ja ne mogu da iziđem sa tim napolje. I sad, evo ovako, kao što sam ja bio, ako se to negde čuje, onda pomoću tih drugih menadžera koji svojim uticajem i moći pronalaze vam mesta, ali kažem, teško je, teško je. Postoji ona stara rimska poslovica, niko nije prorok u svom selu. To za tebe važi kad je u pitanju OFK Beograd. Ti si u dva maha bio trener, ali nisi bio trener sa pravom šansom, bar ja sam tako doživio tvoj rad u OFK Beogradu. Ono što Francuzi kažu, mal šans. Ti si prvo počeo, odmah prestao si da igraš, pa si bio tehnički direktor. Direktor, jest. Da, jest. I poslije si uzeo klub, ali... Ne, poslije sam na svoj lični zahtev bio trener mladinaca. Jer sam hteo ipak da nekako kroz praksu i kroz sve ideje i ono što sam ja imao kao viziju stvaranja trenerskog poziva, to se moglo samo sa decom ostvariti. To se nije moglo ostvariti sa prvim timom. Prvi tim traži rezultate, traži dobro mesto, i to nije moglo. I ja sam imao, nisam imao kakav kompleks, iako sam bio 46 puta državni reprezentativac. Međutim, moram da kažem, tu je bilo, nisam nikad OFK Beograd kritikovao i ne želim. Ali je bilo dosta, ovo što vi kažete, ne nepravde, nego jednostavno preskakanje nekih stvari koje OFK Beograd sebi u ono vreme nije smeo da dozvoli, da vam kažem. Bilo je nas malo koji smo se opredelili za trenerski posao, nažalost dolaze su treneri, ne želim ni da ih spominjem, ni da im spomenem ime, koji su vodili OFK Beograd, koji mislim da nisu bili na nivou OFK Beograda, a da smo mi gledali iza žice. E, to je ovo što vi kažete, treba otvoreno i pošteno uvek da se kaže. Ali, kažem, onaj ko vredi nadoknadi uvek. Petko, bila je jedna koincidencija koja je baš niša na ruku ni tebi, ni tvojom sinu Dušanu. Postao si trener prvog tima OFK Beograda, a Duško je stasao da bude prvog timac, si bio je već priključen i radio je. I sada si, da kažem, tako mi je baš Duško pričao, tražio dlaku u jajetu kad je on u pitanju, a bio si mnogo tolerantniji prema drugima, valjda zato što je bio tvoj sin, pa da neko ne bi kazao, evo, otac gura svoje dete. Duško je bio omladinski reprezentativac. I vi verovatno dobro znate da sad taj fudbalski svet i ko je u njemu je meni dobro poznat. Meni moj ponos i moral nije nikad dozvoljavao da ja idem zbog svog deteta, da bi urgirao, da bi se čak i propitivao. Ja, čak moje dete kad igralo u omladinskoj školi OFK Beograda sam veoma retko gledao. I nisam bio od bolesnih roditelja da vidi svoje dete u dresu, čak mi je jedan put sin rekao, tata, ti si ljubomoran. Mislim da to dete, verovatno, iz svega onoga što smo napravili, on i ja između sebe, nije imao druge reči da me uvredi nego tako, pod navodnicima. Nažalost, ja sam druge dečake forcirao. I sad moram da vam kažem da mi je mnogo žao. I ja ovo prvi put pred kamerama izjavljujem da je Dušan jedan izuzetno talenat. Onako visok, sa onakvom građom, ima izuzetno dobru motoriku, on je elastičan. Koordinaciju, tehniku. Jeste, on, žao mi je, kažem, što su ga gurali od mila do nedraga. I verovatno sa velikim postupcima što mu je otac, pa se mislio, a uzimlje tata, ne može da uzimlje i sin.
ali jedan put sam u razgovoru rekao, ako sam bio u neku ruku nepravedan prema njemu, onda sam mu rekao, znaš, primjer sam mu Bore Kostića uzeo, da je Bora Kostić izuzetno kasno došao u Crvenu zvezdu, ali talenat koji on posjeda u sebi ostavio je traga do dana današnjih. Prema tome i Duško kažem, ako sam ja kao otac pogrešio, veruj mi, jednog dana, ako si talent bez obzira gde, morat će to da iziđe na videlo. I Duško ovako je imao dosta hrabrosti, možda na mene, da se otisne u svet sam, pa je bio, moram da vam kažem, on je otišao sam i napravio sve da ode u Majorku, koja je izuzetno dobro stajala u to vreme. Pa je iz Majorke otišao u Yokohamu Marinos, jedan od najboljih japanskih klubova. I onda, verovatno... Bez tvoje pomoći. Bez i jednog mog, čak sam to prijatelj... Oni mami tebi rekao samo... Idem. Čak mi je rekao, idem za Pariza, javio se iz Tokija. Kad je otišao. Da me iznenadi. I meni je to milo u neku ruku, jednostavno, i ja još ne sumnjam da on može mnogo više i bolje. I verujte mi, doće vreme kad će on to da pokaže. Sigurno. Jedna stvar je samo kod njega, jedna veliko uporan je na mene, ali je dosta maltretiran. I to je sad ovako... Da je to ostavilo neku traumu u njemu. Jeste. Dosta. I čak mislim, vidite, nažalost, ne mogu da kažem nikad da su cirkulaciju ljudi, da li neko ide levo ili desno, ali je tragedija ako jedan beogradski igrač, pored 7-8 prvoligaških klubova, ja poštujem izuzetno Suboticu i sve, i ne želim njima hvala što su ga primili, što igra gore, ali da ode iz Beograda u Suboticu, mislim da je to malo, mislim da su to promašaj, kažem, počinje od sebe, pa svih ovih gde on bio. Dragi gledalci, ostavim sada da sačekamo kako će izgledati karijera Dušana Petkovića, a ovo što smo do sada čuli, bilo je, nadam se, interesantno. Hvala na pažnji.